Gledate Novi dan, vreme je za našu temu jutra. Predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić zakazao je za utorak u 12 sati prvu sednicu anketnog odbora radi utvrđivanja činjenica i okolnosti koje su dovele do masovnih ubistava u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u selima na teritoriji Smedereva i Mladenovca. Na dnevnom redu prvog okupljanja biće izbor predsednika i zamenika predsednika, što je tačka oko koje je već počelo sporenje među opozicionim poslanicima. Iako u odluci piše da će predsednik biti izabran iz najveće opozicione poslaničke grupe, lider Dveri Boško Obradović najavio je da će predložiti da to bude neko iz koalicije Nada Zavetnici Dveri. Ovakva tvrdnja suprotna je odluci koju su svi potpisali i za koju su svi glasali, navode iz otvorenog parlamenta, pa pitamo kome je i zbog čega važno da ko će biti iz opozicije na čelu anketnog odbora. Da li sa ovakvim insistiranjem od strane Dveri unosi razdor u opoziciji i kome to ide na ruku? Da li su uski stranački interesi stavljeni ispred interesa građana? Gosti teme jutra su Radmila Vasić iz Srpskog pokreta Dveri i Pavle Grbović iz Pokreta slobodnih građana. Dobar dan, hvala vam što ste moji gosti ovog jutra. Samo da pojasnimo, Pavle, vi ćete biti član u ovom anketnom odboru. Dakle, predloženi ste od strane Ujedinjenih, odnosno vaše poslaničke grupe. Radmila, vi ćete biti zamenica člana. Član iz vaše poslaničke grupe bit će Boško Obradović, koji je sprečen da ovog jutra bude sa nama. Evo za početak odgovorite mi na ovo početno pitanje iz najave. Zbog čega insistiranje Boška Obradovića, odnosno vaše stranke, da vi predložite predsednika anketnog odbora ukoliko u odluci piše da se to čini iz redova najveće poslaničke grupe, u ovom slučaju to su Ujedinjeni? Pa postoji više razloga zašto to tražimo i zašto tvrdimo da ipak to sa strane prozapadne opozicije ili kolega iz demokratske opozicije nije bilo korektno, zato što smo pre svega mi učestvovali u potpisivanju zahteva za sazivanje sednice, znači bez potpisa Srpskog pokreta Dveri, Zavetnika, Novog DSS-a i POKS-a, ne bi mogla ni da se održi ta sednica. Zatim i te kako se prećutalo na toj samoj sednici da se isključivo zahvaljujući potpisima Srpskog pokreta Dveri došlo do četvrte tačke dnevnog reda, a to je smena ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića. Tada smo mi predlagali da to bude smena premijerke, međutim i tada taj zahtev naš nije prihvaćen jer isti broj potpisa bio neophodan i dovoljan i za predlog smene premijerke i predlog smene Bratislava Gašića. Oni su se odlučili da to bude Bratislav Gašić. Znači sve smo mi što se tiče Srpskog pokreta Dveri uradili da dođe do tog jedinstva. Više zbog situacije. Da, potpisali su, ali da mi nismo učestvovali u tome, ne bi bilo dovoljno potpisa da bi bila prvo održana sednica, a zatim i dodata ova četvrta tačka dnevnog reda. A zbog čega ste onda podržali osnivanje anketnog odbora? Odluka koja se tiče osnivanja anketnog odbora kaže po nekoj sili pravilnika da se to čini iz najveće poslaničke grupe. Ja ću naše gledalce podsjetiti da vi niste jedinstvena poslanička grupa. Da, nismo u svakom slučaju, to ste potpuno u pravu, ali svakako ja sam vam i ponela, ovo je u stvari mail koji smo mi dobili iz Narodne stranke, koji smo podržali u tom mailu, on je nama poslat negde oko 1:15, u tom mailu stoji da će biti anketni odbor nakon 7 dana, da će predsedavati najstariji poslanik i da će se birati... Kad mi je poslat taj mail? To je iz Narodne stranke, u 1:15, ovo sam donela vamo, ostavit ću... Kada, kog dana u 1:15? 12. maja, a imamo ovaj drugi mail koji se vidi da je, ovo je doneto rešenje, ovo se vidi da je uradila skupštinska služba, ovo smo mi dobili, iz ovoga stojimo, ovo smo potpisali, a ovo je predato u 14:30. Prema tome, ovo su dve potpuno različite odluke. Mislim da smo mi zaobiđeni u tom delu da to mora da bude iz najveće opozicione stranke, prvo iz razloga... Nije stranka, nego poslanička grupa. Poslanička grupa, pardon. Dobro. Iz razloga što smo stvarno bili konstruktivni, što smo i u samim dogovorima u kojima sam ja učestvovala i bio kolega Grbović, tražila
da je bilo dovoljno, obzirom da su kolege podneli samo dve tačke dnevnog reda, mi smo se na tom kolegijumu 9 tog istog dana dogovorili da ipak dopunimo još dve tačke dnevnog reda, to je izveštaj vlade, to je izveštaj REM-a i mi smo tražili i baš iz državotvorne opozicije zato što smo svemu tome doprineli da imamo jednog svog predlagača i da se tačka dnevnog reda koja se odnosila na REM preformuliše prema poslovniku kako bi državotvorna opozicija imala svog predlagača. Evo samo da završim. Međutim, to isto nije prihvaćeno, pa smo svi mi zajedno unutra i svi građani moramo li da slušamo Nebojšu Bakareca, što ipak je trebalo da s te strane opozicija prihvati neke predloge, jer i mi učestvujemo u smeni ove vlasti da sasvim dovoljno, Pavle, ako ne i dovoljno dobro. Kako vi odgovarate na ovaj zahtev? Da li bi ove poslaničke grupe trebalo, kako to Radmila čini mi se smatra, nagraditi za doprinos u ovoj sednici? Ne, ne treba nas nagraditi, ali da budemo kolegijalni svi zajedno, da zajedno mislite, svemu tome da učestvujemo. Marinika Tepić na Glasiću rekla je da joj nije jasno uopšte otkud ovaj zahtev. Ona je, pored, osim vas, takođe iz Ujedinjenih članica ovog anketnog odbora. Kako odgovarate, Radmili? Pa iskreno nije ni meni jasno kako smo tačno došli do ove situacije. Sada teza da nije bilo nas i naših potpisa, ne bi bilo sednice, pa da nije bilo potpisa Ujedinjenih ili Demokratske stranke ili Narodne stranke ili bilo koje, takođe ne bi bilo sednice. Da li sad treba da raketiramo jedni i druge, da ucenjujemo na taj način, da kada se govori o ovako važnim temama, da kažemo, vidite, mi sad nećemo pričati o tome da li treba da se podnese politička odgovornost nakon što je 19 dece i mladih pobijeno u dva dana, zato što ja neću biti ovlašćen. Ja nisam bio ovlašćen ni po jednoj tački. Marinika Tepić nije bila ovlašćena ni po jednoj tački. A da li je postojao interni dogovor, izvinite, da Marinika ne bude ovlašćena, da Marinika ne bude ovlašćena zato što je na neki način očekivano bilo da ona bude na čelu anketnog odbora? Zato što je to bilo dogovoreno, ali hoću da vam kažem da ni neke veće poslaničke grupe... S kim je bilo dogovoreno? Da ni neke veće, doći ćemo i do toga, da ni neke veće poslaničke grupe nisu imali svog ovlašćenog predlagača. Nije imala, na primjer, Demokratska stranka koja ima 10 poslanika. Nije imao ni poslanički klub Zajedno moramo, Nebojša Zelenovića koji ima 8. Ja sad treba i oni da se ljute i oni sad ali da podnesu kritiku. Ali sasvim u redu da 28 poslanika imaju jednog svog predlagača. A kad je reč o 28 poslanika i njihovim predlagačima, ja moram da kažem nešto što sam ponavljao više puta. Vi ste se sami isključili iz tog procesa. Mi se nismo uopšte isključili. Samo sekund. Molim vas da se vratimo na početak. Na prvom sastanku su tu bili i predstavnici Dveri, i Zavetnika, i Novog DSS-a. Samo su predstavnici Dveri na kraju rekli da podržavaju zahteve protesta i zahteve i podržavanje samog... Sastanak pre traženja vanredne sednice. Sastanak pre traženja vanredne sednice pre prvog protesta. Dakle, samo su Dveri rekli da podržavaju protest i zahteve. Protest tada nije bio tema. Bila je tema održavanje sednice i prikupljanje osnovnih uslova po poslovniku. Pa meni se čini da dobro pamtim šta je bilo na sastanku na kom sam bio. Dakle, taj sastanak je bio održan u petak. Iz najavljanja odmah posle tog sastanka bila konferencija za medije, najavljen protest za ponedeljak. Sledeći je bio u nedelju, na kom nije bilo predstavnika Novog DSS-a zato što su ljudi izašli i javno rekli da ne podržavaju zahteve protesta niti sam protest. Nije bilo predstavnika Zavetnika koji su takođe javno rekli da ne podržavaju proteste niti zahteve protesta, a nije bilo ni predstavnika Dveri koji smo ceo dan pokušavali na neki način da dobijemo i niko se nije pojavio. Ni na sutrašnjem protestu, ni na narodnom protestu, ni na trećem protestu, ni na svim budućim sastancima. Ja sam učestvovala. Ja vas samo molim, nemojte sada... Na protestima da, na sastancima ne. Nemojte sada da se bavimo tim temama. Dakle, to su ljudi koji su sami sebe isključili iz tog procesa. To su ljudi koji nisu verovali u ove proteste, to su ljudi koji nisu verovali u sinergiju opozicije i građana i koji bi sada želili da se nekako vrate u igru ili kako god to želite da nazovete. A da li mislite da smo isključeni baš zbog toga što nije prihvaćen jedan naš zahtev s vaše strane? Ne da smo se mi isključili, vi ste nas isključili. Vi pokušavate da vi budete glavni u celoj ovoj temi, što je nedopustivo jer je tema veoma teška. Prekinuli ste me, ja mislim, najmanje sedmi put. Izvinjavam se zbog toga. Ja vas nisam apsolutno ni jednom. Hvala vam. A iznali ste gomile stvari koje prosto nisu istina. Ja vam opet ponavljam. Ovo jeste istina. Ja vam opet ponavljam. Ovo može da se dokaže, ovaj dopis i mail može da se dokaže. Sada je ovaj 9. put. Nedelja pred protest. Brojite slobodno. Niko nije mogao da dobije predstavnike Dveri. To nije toliko najvažnije za taj vaš sastanak, šta vi planirate i da li ćete održati protest ili ne. Ni u ponedeljak, ni u narednih nekoliko nedelja.
A kako vam se čini doprinos? To je jedina činjenica. Gospodin Boško Obradović može da dođe. Nekoliko nedelja, ako je ovo bilo 12. a događaj je bio 3. Dobit ćete svoje vreme. Mislim, ovo već sad počinje malo da liči na gospodina Orlića. Čisto vam kažem, ne bih da vas uvredim, ali prekinuli ste me najmanje 10 puta u jednom izlaganju. Baš ličimo, hvala vam. Samo jednom, kažem, manjer da liči na to. Ali hajde da se vratimo sad na nove suštinski deo. To je skoro do suštinskog dela da dođemo. Dakle, taj blok koji sada traži da kontra odluke za koji su glasali se izabere neko drugi da bude na čelu tog anketnog odbora, čine one stranke, to jest dve trećine tih stranaka, su one koje su bile protiv smene Bratislava Gašića. A za smenu premijerke. To su one stranke koje sada podržavaju Aleksandra Vulina. Ja ću vas podsjetiti da su Novi DSS i Zavetnici izašli sa saopštenjem koji osuđuju američke sankcije Aleksandru Vulinu. U njihovim javnim nastupima možete da vidite da oni smatruju da nema nikakve odgovornosti Bratislava Gašića za bilo šta što se desilo. Citiram predsjednika Novog DSS-a Miloša Ivanovića. I sada, nakon svega toga, ti ljudi treba da budu nagrađeni time što će voditi anketni odbor koji treba da utvrdi činjenice i okolnosti koji su doveli do svih ovih masovnih ubistava, da predloži određene mere i da predloži ko treba da snosi odgovornost. Pa, a što bismo to radili? Mislim, što onda da gubimo vreme? Pa dajte da odmah damo SNS-u da vodi taj odbor i da rešimo, pošto oni isto, kao i SNS, smatraju da nikakve političke odgovornosti ovome nema. Anketni odbor upravo to treba da utvrdi. Dakle, da li neko snosi političku odgovornost, da li neko snosi krivičnu odgovornost, da li neko snosi disciplinsku odgovornost po celoj toj vertikali. Predlog, ako sam dobro razumela, smena premijerke. Dakle, to je samo, možemo reći, drugačije formulisan zahtev u odnosu na zahtev. Zbog čega mislite? Ne možemo reći. Zato što su eksplicitni zahtevi bili smena ministra unutrašnjih poslova i smena direktora bezbednosti informativne agencije kao dve osobe koje se rotiraju na čelnoj funkciji u bezbednostnom sektoru u poslednjih 10 godina. Ali smena Mane Brnabić pala bi vlada. Taj bezbednostni smena Mane Brnabić ne bi pao Aleksandar Vulin. Pa neće ni ovako. A sam mi recite, to je prosto podvala. Vi abolirate Bratislava Gašića. Da li je to bila vaša namera? To je aboliranje Bratislava Gašića, samo sekund. Ja sam rekao 2/3. Tu nisam mislio na poslanike Dveri, jer oni jesu glasali za smenu Bratislava Gašića i oni nisu izašli sa ovakvim saopštenjima. Dakle, prosto moramo da budemo potpuno pošteni. Kažem, 2/3, dve poslaničke grupe koje imaju 20 i nešto poslanika nisu bili za smenu Bratislava Gašića i eksplicitno podržavaju Aleksandra Vulina. Ja ne želim da tim poslaničkim grupama, tim poslanicima poklonimo poverenje da oni vode anketni odbor koji treba da utvrdi ove činjenice. Ali, ovde se onako možda na prvi pogled stiče stvar da je jednostavno procedura takva. Ukoliko iz najveće poslaničke grupe neko dolazi na čelo anketnog odbora, iz najveće poslaničke grupe vlasti neko dolazi da bude zamenik tog odbora i to su prilično, makar kažu iz otvorenog parlamenta, zbunjujuće zbog čega tražite predsjednika tog tela, zbog čega ste glasali za odluku koja je podrazumevala usvajanje zapravo ove tačke dnevnog reda, ako pričamo o sednici Skupštine Srbije? Pa, nigde ne piše u poslaniku da baš mora da bude iz najveće poslaničke grupe. Piše da se bira iz članova koji će biti delegirani u anketnom odboru. Mi smo takav, da kažem, mi smo se držali takvog predloga i takvog nekog dogovora. Očekivali smo da ćemo... Možete da tražite i zamenika predsjednika, a prirodno je da on bude izredova vlast. Pritom smo stvarno očekivali korektno sa strane kolega iz opozicije da nam baš, a onda nama koji smo bili dosledni do kraja, iskreni do kraja i u zahtevu za smenu Gašića i u zahtevu da smenu Rema, mislim, mi tražimo i dalje ostavku čitave vlade jer samim tim tada pada i Gašić, njima je to nekako zvučalo bolje. Zašto onda sada ne bi dali onda našem nekom predstavniku da bude predsjednik odbora? To bi bilo veoma korektno. Na primjer, pretpostavljam u vašem predlogu Boško Obradović. Evo ja ću citirati jednu Boškovu izjavu prethodnih dana. On je za Mariniku Tepić rekao da je simbol političara koji je bio na vlasti i promenio više stranaka. Nije toliko fin bio ni u ovim ostalim rečenicama koje sada neću čitati da ne trošimo vreme. Kako ste u tom smislu kolegijalni i principijalni ako je iz sa vaše strane, da kažemo, došao zapravo napad na Mariniku Tepić? Nije došao napad, to je prosto jedna istina. Tačno je da je promenila više stranaka. Tačno da je ipak neko ko
ne bi trebao da bude na čelu tog odbora baš iz pijeteta prema žrtvama, nevino stradaloj deci. Zašto? A koja je njena odgovornost za to? Pa ne vidim ja tu odgovornost po pitanju tragičnog događaja, ali mi tražimo da to bude potpuno iskreno i dosledno. Ovako se to pokazuje da ipak nije bilo. Samim tim što imamo dve potpuno različite prijave za taj anketni odbor, a osim toga nije korektno da vi sada pričate o poslanicima Zavetnika i Novog DSS-a kada oni nisu tu. Mi možemo da pričamo, i ja sam ovde, o tome šta su Dveri uradile. Pre svega, zahvaljujući čak i onom mom govoru, smenjena je direktorka ove škole, Vladislav Ribnikar. Ali svesni ste da je to u proceduri, taj postupak bio neko vreme i pre vašeg govora. Jeste, ali ništa nije urađeno. Direktorka je delila đačke knjižice 28. kad trebala je da bude 30. maja smenjena, uvedena privremena uprava. Vi verujete da je to vaša zasluga? Pa ne, ja samo sam to sa tim podatkom izašla u javnost. Nakon toga je ona smenjena. Ne mislim da je to baš moja zasluga i ne trebam... Ali o njenoj smeni se mesec dana ranije govorilo i kako smo iz medija saznavali, najbolje rešenje se tražilo jer nije bilo naročito zainteresovanih da dođe na čelo. Uvedena je privremena uprava. Premijerka je više puta to pomenula na samoj sednici Narodne skupštine. Govorila o tome da direktorka je pod suspenzijom, da se utvrđuje njena lična odgovornost i ne samo direktorke, nego i pedagoga i psihologa, što podržavam i što sam tražila od prvog dana. Međutim, to se desilo tek kada smo otkrili da u stvari direktorka se i dalje ponaša da je direktorka, pedagog da je pedagog, psiholog isto tako, dolaze u školu, obavljaju svoje dužnosti kao da nema privremene uprave, deli đačke knjižice, održava sednicu nastavničkog veća i kada smo sa tim izašli u javnost, dan nakon toga je ona smenjena. Mislim da ipak ima dosta uticaja na to i trebali su to da urade mesec dana pre toga kada su rekli građanima da to rade, a u stvari nisu radili. Dobro, pričamo sada o anketnom odboru. Pavle, kako se vama čine ovi argumenti, ukoliko ne pričamo o onima koji nisu ovde sa nama? Kako vam se čini doprinos, evo zapravo njih koji traže da budu na čelu ovog anketnog odbora, o skupštinskoj raspravi? Da li su predstavnici svih poslanika iz ove tri poslaničke grupe učestvovali, prema vašem mišljenju, dovoljno aktivno u skupštinskoj raspravi? Ja nisam njihov učitelj, dakle nisam profesor da ja sad bilo kome delim ocene ili šta god. Ja govorim o političkim stavovima, dakle ja nisam ovde diskutovao o tome da li neki poslanik Zavetnika ili Dveri bio dobar ili loš, ali kako mu je bio govor. Ja nemam pravo na to. Ja govorim o političkim stavovima tih stranaka. Zvaničnim političkim stavovima tih stranaka koji kažu nismo za smenu Bratislava Gašića i podržavamo Aleksandra Vulina. To su činjenice. To nije podložno debati, to nije podložno mojim, vašim ili Radmilinim impresijama. Ne možemo da debatujemo o tome da li Miloš Jovanović rekao da ne vidi odgovornost Bratislava Gašića, kada je čovjek to rekao. Rekao to jučerašnji. Dakle, ne možemo sad, dakle, ja na bazi toga izvodim svoj politički zaključak da ja ne bih podržao da ta grupacija vodi anketni odbor, jer to ne bi imalo smisla. I iskreno da vam kažem, mene je zaista sramota što mi već skoro 10 minuta o ovome pričamo. Da li sad jedna poslanička grupa dala doprinos, pa da li su oni trebali da budu uvaženi sa više minuta u toku skupštinske debate ili sa više prostora u medijima ili u nekom anketnom odboru? Pa svi su davali doprinos i svi su radili. Pa vam opet ponavljam, nisam ni ja bio ovlašćen, ni bila ni Marinika ovlašćen, ni Nebojša Zelenović, ni Zoran Lutovac, ni mnogi drugi. Pa šta ćemo sad, uzmemo da plačemo narednih 15 dana ili da se zbog toga međusobno u opoziciji svađamo i da jedni drugima podmećemo klipove po točkove i da pokušavamo da, ne da pokušavamo, nego da nesvesno na taj način razgrađujemo sve ono što je dobro učinjeno u poslednja dva meseca. E sad, Radmila, da li ste vi ti koji podmećete te klipove? Su dva meseca, izvinite, samo da završim. Ja nemam nikakav lični problem sa ovim. Dakle, mene ovo ne pogađa lično, ni na koji način. Ali me pogađa zato što dva meseca traju neki protesti, zato što dva meseca neki ljudi idu na te proteste, zato što dva meseca u okviru opozicije mi sarađujemo gotovo svaki dan. E, i kako sada? Prevazišli smo mnoge razlike. Ja neke svoje opozicijone kolege gledam češće nego svoji roditelji. Oni češće gledaju mene nego svoju decu. Nije baš da su to birali. I sada zato što se neko naljutio i neko bi hteo da dobije malo više minuta, mi sve to treba da bacimo po strane i pričamo samo ovome. Evo, ja obećavam, što se tiče te teme, ja sam svoje obraćanje ovde završio, izneo sam stav i možemo da idemo dalje na neke druge stvari. O tome ja više neću pričati. Da li ste vi ti koji to radite, da li vi rušite to jedinstvo koje postoji možda od tog trenutka kada je 84 poslanika dalo potpis
za sazivanje ove sednice? Ja sam na početku rekla da mi ne rušimo to jedinstvo, mi ne tražimo nikakve nagrade niti doprinose. Ali kako ne rušite jedinstvo kada je Boško Obradović izašao u javnost sa stavom da se Marinika samo proglasila za predsjednicu odbora i da se kasnije usvaja drugi koji je radila skupštinska služba? Očigledno je da treba da posumnjate šta se dešava, obzirom da oni falsifikuju stenogram, zašto ne bi moglo sve ovako da izglede dosta problematično. S druge strane, građani su, jesam ovo prvo potpisala i za toga stoji. I ovo drugo na kolegijumu i glasali za taj dnevni red, naravno da jesmo. Nemojte da manipulišete, pa naravno, znači jeste, ajmo dalje. Postavljen i presvršen čin, maltene, i jesu. Ali ovo je retroaktivno, tražite da nešto bude drugačije u odnosu na potpis. Ovo me nismo razgovarali, o tome nije bilo reči, na tim dogovorima. Nije tačno, ja sam učestvovala na tom sastanku kada je ovaj zahtev za anketni odbor poslat. Ono što želim da kažem, da šta su rekli građani, pokazalo se pre svega o tom kandidatu za predsjednika anketnog odbora, pokazalo se posle prvog protesta kada su predstavnici opozicije nosili transparent. Sljedeći put su shvatili poruku građana da oni tu ne treba da budu i povukli su se. Ali ste vi bili u prvom redu? Jel Boško Obradović bio? Ja nisam bila u prvom redu. Mi nismo želeli da koristimo. Ovo je stvarno velika tragedija. Mi treba da se vratimo na tu temu. Ja sam zabrinuta za bezbednost dece. Vrlo brzo će proći ovih mjesec dana. Ja ne vidim da se vlada ponaša ozbiljno i odgovorno, da je donela neke odluke koje ukazuju na to da će bezbednost dece od 1. septembra biti bolja i, da kažem, sigurnija, da ja mogu u to da verujem. Dobro, da li ćete vi, evo, u utorak sednica anketnog odbora, jedina je zapravo taj početak anketnog odbora je izbor predsjednika i podpredsjednika, odnosno zamjenika predsjednika. Nećete podržati Mariniku Tepić na tom glasanju? Pa nije to sad uopšte više važno. Pa mi ćemo predložiti da bude, obzirom da se kolega ne slaže da bude bilo ko od predstavnika, zavetnika novog DSS-a, da to bude predstavnik Srpskog pokreta Dveri, Patriotskog bloka. Dakle, Boško Obradović će biti vaš predlog za predsjednika anketnog odbora. Mi ćemo predložiti da li će. Samo kažem, pitam ko će biti predlog. Recite, Pavle. Znači, vaš predlog će biti nešto kontra odluci za koju ste glasili. Pa dobro, a ovo je kontra odluci za koju smo se dogovorili. Izvinjavam se, ovo ostavljam vama, pa pogledajte sami. Ostavljam i vama i zemlje. A evo, pogledajte kako rade skupštinske službe. A to je prošlo samo sat vremena. Kako je moguće? Šta očekujete, Pavle, od te sednice, koja je ta konstitutivna zapravo, a šta potom od rada anketnog odbora? Koliko mi se čini, Marinika Tepić je najavila sada opet, ukoliko bude izabrana za predsjednicu, da će 30 dana on raditi. I sada mi je jedno pitanje, sada sam se jednog pitanja setila, da li očekujete podršku Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije za izbor predsjednice Marinike Tepić na čelo anketnog odbora, ukoliko se bira iz redova najveće opozicijone poslaničke grupe? Pa to je nešto što je prosto normalno i prirodno. Tako su se određivale, recimo, i kvote za izbor predsjednika odbora skupštinskih, tako da nikada se to nije dovodilo u pitanje. Mislim da je ovo bukvalno prvi put da neko dovodi u pitanje odluku koju sam potpisao i sam glasao. Od te prve sednice očekujem da ćemo te bizarne i kalkulantske, politikanske stvari ostaviti po strani i da ćemo početi da se bavimo nekim vrlo ozbiljnim temama, jer se zaista nadam da ako sklonimo po strani sve ove bizarnosti o kojima smo pričali poslednjih 15 minuta, da ipak imamo neke stvari koje su nam zajedničke, da imamo neki cilj koji je na kraju zajednički, a to je da taj anketni odbor radi u punom kapacitetu, da uradi neke dobre stvari i da pomogne i doprinese tome da 1. septembar, odnosno dan povratka dece u škole i dan povratka svih nas u realnost u kojoj smo, nažalost, u tamnu realnost koju smo, nažalost, ubačeni, da dočekamo u daleko boljem stanju nego što je to bilo do sada. Mislim da je anketni odbor dobar nastavak skupštinske sednice na kojoj smo pokušali da utvrdimo postojanje političke odgovornosti i da vidimo da li predstavnici vlasti poseduju elementarni ljudski i politički integritet. To je, nažalost, pokazao samo Branko Ružić podnošenjem ostavke, ostali to nisu. Sada je vreme da kroz anketni odbor tu analizu sprovedemo malo dublje, da utvrdimo da li imaju možda i nekih drugih vidova odgovornosti, da se na te anketne odbore pozovu neki ljudi koji nisu mogli da prisustvuju skupštinski raspravi, poput predsjednice REM-a, poput, recimo, javne tužiteljke koja je odbacila krivičnu prijavu protiv maloletnog ubice iz Mladenovca, protiv Veselina Milića, da utvrdimo zbog čega i dalje nije ispunjen zahtev roditelja dece iz Ribnikara, čije su deca osvanula na spisku maloletnog ubice na konferenciji za medije koju upravo Veselin Milić
držao, dakle da vidimo šta se desilo sa tim stvarima, da li su neki ljudi radili pod pritiskom, da li je nešto moglo bolje da se uradi, da li neke procedure nedostaju, šta može da se uradi u narednom periodu i mislim da će to biti zadatak tog anketa. Da, rekla bih da nema sporenja oko toga šta će biti teme, ali za sada zapravo sporenje je samo oko toga ko će voditi anketni odbor. Pa mislim da bi bilo korektno da opozicija ima vremena razmisli i da prihvati ovaj naš predlog. Pritom, ako oni mogu da sumnjaju da se falsifikuje stenogram, zašto mi ne možemo da postavimo pitanje kako se desilo da se u sat vremena promeni i doda jedna rečenica koja je nama sporna? Ono što želim da... To ste se setili posle dva meseca. Dobro, nije važno kad smo se setili, bilo je nezakonito. Bilo je nezakonito. Nije važno da li ste glasali, što se tiče nas, ja mislim se jedna od najupornijih koja je govorila o tome da zahtevi roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar moraju da budu ispunjeni. Oni su bili u potpunom emotivnom stresu, šoku. Prosto je vlada se ponašala neozbiljno, očekivala od takvih roditelja da oni donose neke odluke u interesu cele škole. Ja sam više puta i postavila pitanje da li je dobro da se ta deca vrate u tu školu, da li je zgrada u kojoj je ubijeno toliko učenika treba da bude škola, zašto toliko praznog prostora u Beogradu nema, mislim da se obezbedi za tu decu i mnogo pitanja je pokrenuto. Da, rekla bih da oko toga nema nikakve dileme i da bi to sve do 1. septembra, kako je i Pavle rekao, trebalo da dobijemo neke odgovore na pitanja. Radmila, hvala vam puno na ovom razgovoru. Pre svega ta detaljna rekonstrukcija, da vidimo zašto se to desilo i ko je zakazao u obavljanju svog posla, da to zaustavi, spreči i da se nikada više ne ponovi. To ćemo slušati narednih 30 dana, dakle, tokom celog leta. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Dakle, čuli ste koji su zadaci anketnog odbora, čija prva sednica trebalo bi da bude organizovana, odnosno održana u utorak u 12 sati. Pretpostavljamo da će biti veoma zanimljiva, ukoliko je suditi prema ovom razgovoru koji sam vodila sa Radmilom Vasić iz Dveri i Pavlom Grbovićem iz Pokreta slobodnih građana.